Vetar i sunce, srpska narodna priča. Prepirali se jednom sunce i ljutiti vetar severac. Ko je od njih jači? Dugo su se prepirali i najzad rešili da oprobaju svoju snagu na putniku koji je u to vreme na konju prolazio velikim drumom. Pogledaj, reče vetar. Kako ću naleteti na njega? Začas ću mu skinuti ogrtač s leđa. To reče vetar i poče duvati što je više mogao. Ali što je jače duvao, putnik se sve čvršće zamotavao u svoj ogrtač. Vetar se ljutio, besneo, zasipao jadnog putnika kišom i snegom. Proklinjući vetar, putnik je navukao svoj ogrtač i čvrsto ga pripasao opasačem. Posle mnogo uzaludnih pokušaja, vetar se uverio da ne može skinuti ogrtač s putnika. Videći nemoć svog suparnika, sunce se nasmeja. Probi kroz oblake, obasja, osuši zemlju i zagreja promrzlog putnika. Osetivši toplotu, putnik se zahvali suncu, skide svoj ogrtač, savi ga i priveza za sedlo. Vidiš li, reče sunce ljutitom vetru. Umiljatošću, blagošću i dobrotom se može mnogo više postići nego gnevom.